Poštovani gledaoci, dobar dan. Ukoliko želite da budete u toku sa svim dešavanjima, kako u svetu, tako i kod nas, na pravom ste mestu i u pravo vreme. Moje ime je Irena Tanasković-Hrnjak i želim vam dobrodošlicu u novi Pink World News. Počinjemo! Pevačica Edita Radinović novim fotkama zbunila svoje pratioce na društvenim mrežama. Oni su objavili novu pesmu. Tim povodom naš današnji gost je Miki Charter. Već 10 dana kriziram, pitam se šta je uzrok tom. Domaći mediji u poslednjih nekoliko dana spekulišu o krahu emotivne veze atraktivne pevačice Edite Radinović, a ona se ovim povodom nije oglašavala. Sumnju o raskidu potkrepilo je i to što je Edita sa svojih profila na društvenim mrežama izbrisala sve fotografije sa Stefanom, međutim ona je najnovijim fotkama zbunila svoje pratioce na Instagramu. Naime, pevačica je najpre objavila selfie iz spavaće sobe na kojoj se u pozadini vidi muškarac, a njeni fanovi odmah su posumnjali da je u pitanju upravo njen dečko Stefan, koji je nedavno iskratio kosu. Nakon ovog selfija usledila je fotka pored bazena na kojoj se vide pevačicine noge, ali i muška stopala. Kao šlag na torti, Edita je čak na svom Insta storiju postavila fotku na kojoj se ljubi sa svojim izabranikom, čime je definitivno potvrdila da su ponovo zajedno, ali i da ljubav cveta. Poštovani gledalci, naš današnji gost je Miki Charter. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu, bolje vas našao. Kako si? Super, malo sam umoran, možda se vide podršnjaci, možda ne. Direktno sa puta, naravno, kod tebe u ovakvu emisiju, ali imamo jako lep razlog, tako da nije mi žao. Nova pesma, napokon izašla. Pa uvek nekako na vreme, mi smo muzičari najsrećniji kada imamo nešto novo da kažemo. Pesma na koju sam jako ponosan i koja će, nadam se, obeležiti naredne 2-3 godine sigurno. Meni, onako, mogu da kažem, najdraža koju smo snimali poslednjih 10 godina. Nova ekipa, moram da pomenem svakako Divna Milovanović kao autor muzike i teksta. Poznata po mnogim hitovima, naši dragi kolega, prvi put sarađujemo i vratili smo se nekom pop-rock zvuku, to ovako malo tvrđe zvuči, nadam se da će publika imati prilike malo i da čuje i da vidi. Još uvijek mi je urađen spot, naravno, ali evo, tako krene septembar, tako ćemo mi biti vredni, radit ćemo novi spotić. Moram da pomenem aranžman, Milan Dimitrijević. Svirali su živi ljudi, znači ne smo radili se programiranje ovog puta. Na bubnjevima Žule, bas, gospodin Trne, možda naš najpoznatiji studijski muzičar. Da nekom ne zaboravimo, pevač trombeta Šarana na gitarama. I onako, sjajna ekipa, meni to baš onako dobro zvuči, jer čekam da čujem i ovo. Dobro, Divnu poznajemo, ona pravi dobre pesme, tako da ne vem da će biti. Ona je i tvoja koleginica, da. Pesma, oni koji su čuli, a za sada možete poslušati audio snimak na YouTube-u, moram da kažem na poziv Marka Lošovića City Recordsa, pesma će se pojaviti na kompilaciji. Ja se nadam da će biti danas gotovo, možemo pokažemo to onako fizičko izdanje CD, uvek je lepo, međutim, bit će za koji dan. Da, vrlo rado, dakle, na svim prodanim mestima City Recordsa moći će se kupiti, naravno, s našim sjajnim kolegama i najvećim zvezdama, tu smo onako u lepom društvu, ali pesma stvarno koju mnogo, mnogo očekujem i oni koji su vas čuli su pozitivno reagovali, pa eto sad očekujem i ostale reakcije. Nešto u poslednje vreme imamo dosta duetskih pesama. Da li si ti Mi smo imali duetsku pesmu našim kolegom Milijom Milićem. Prošle puta sam bio kod tebe, pesma Krao sam, koja je doživjela ovako jedan lep uspeh. Planiramo možda 2 ili 3 dueta za album koji se već godinu dana sprema i već je trebalo da izađe, ali uvek neki zastoji se dešavaju. Obećavam sigurno do kraja godine da će biti. Razmišljamo o jednom muško-muškom duetu, jednom žensko-ženskom duetu, a o žensko-muškom, bože. Možda budu 2 koleginice, pošto inače u bendu imamo dve pevačice, moram da pozdravim i Bojanu i Branku koje s nama rade uživo. I hvala im što me trpe ovoliko godina već. I za njih nešto spremamo lepo, tako da eto, bit će noviteta za naše vredne fanove. Divno. Evo da spomenemo humanitarni koncert na kome si ti bio, tako? I na to sam jako ponosan. Desilo se prošlog utorka za malog Srđana Mišića koji boluje od 5. stepena slepila, koliko sam ja to tačno razumeo. Skupila se stvarno fenomenalna ekipa, muzičari su dobili poziv par dana pre samog dešavanja, bazen i Queen u Dobanovcima, prodato je preko 1000 karata i mislim da je skupljen potrebni novac za tu neku sledeću operaciju gde on putuje, mislim da je London u pitanju.
Naravno, svi koji su raspoloženi, koji nisu mogli da dođu na taj koncert, mogu da se informišu putem medija, na internetu postoji i broj žiro računa i način uplate. Svi koji su raspoloženi, ako mogu da pomogu nekih finansijskih sredstava, sigurno neće smetati. Borba već dugo traje za tog mališana, ja sam ga upoznao, on je stvarno divan, obratio se publici, prisutimo je malo tremu, vidjet ćete nekim snimcima, može to da se pogleda, ja sam neku pokrivnicu donosio tog nastupa. Onako, lepa energija, mi smo otvorili ceo taj koncert, da ne pominjem sve kolege, da ne bi nekog zaboravio, ali hvala svima koji su odazvali u ime organizatora. I eto, nedavno smo bili u Brenovcu, jednom koncertu humanitarnom, sad je bio u pitanju su bili u Dobanovci. Koliko je to trajalo? Pa koncert je trajalo, boga mi, dobrih 3 sata, 3,5 sata. Publika se lepo upustila i zabavila i uradila humanitarnu i humanu stvar. I još jednom kažem hvala svima i mi se uvijek odazivamo, naravno, takve pozive. Divno, divno. Ono što je lepo jeste da si bio i učesnik na misiju, tako, kada se to desilo? Pa nisam bio učesnik, bio sam član žirija, bilo je u petak. A ti si bio član žirija, mislim, nisi pevao, ne? Pevao sam, sve smo radili. Ja, divno. Dobili smo također poziv organizatora u okviru Bojčinskog kulturnog leta. A vi si prošetao u kupaćem kostimu, je to nisam? Ja baš nisam, nisam još spreman za kupaći kostim, možda negdje tamo oko nove godine, ako krene teretana. Bile su sjajne devojke, mi smo imali jedan, da kažem, mini koncert u trajanju od nekih 45 minuta. Pa dugo je to trajalo? Da, na kraju su svi se popili na binu, vidjet ćete na snimcima, ako budete raspoloženi da to pustite. Sve učesnice, sve kolege koji su također bili s nama kao gostujući pevači, onako smo se lepo proveli. Imao sam tu čast da budem i u žiriju, već kažu da mogu i da procenim. Godinama snimamo i spotove, biramo devojke, neke mjesece su bile kod nas sa spotovima. Jesi bio strog ili? Bio sam realan. Mislim da je najlepša devojka pobedila i želim je puno sreće na finalnom izboru. To je bio polufinalni izbor za Miss U, u stvari Miss Srbije, organizacije Miss U. I definitivno to je devojka koja je ponela titul ove godine za Miss Srema. Dobili smo stvarno pohvale organizatora, tako da sljedeće godine očekujem naš celovečernji koncert na istoj toj manifestaciji. Sjajna je Bina, ko nije bio, još ima prilike, mislim, do zatvaranja, da Van Gogh zatvara festival 9. septembra, pa eto, ko nije daleko, Bojčinska šuma, nećete se pokije. Šta te još očekuje? Ajde, da najavimo neke planove. Da, sad kreće ovaj period septembra, kreće ludilo. Nova pesma sa novom pesmom. Tako, već je krenula pesma na radiju da se emituje, tako je. Septembra nam je pun nekih privatnih zabava, imamo putovanja diljem bivše Jugoslavije, ići ćemo ponovo, nadam se, na Rujan Fest u Zagrebu, već smo tamo 3 godine redovni učesnici, pa očekujem i ove godine 110. Neke privatne zabavice, naravno, svadbe ne odbijamo kad ima i takvih poziva, ali ono što je najvažnije je da stvarno uradimo spot za pesmu Zabranjeno. Još sam dužan publici spot, zar ti nije bilo lijepo, za tu pesmu koja se pojavila pre par meseci. I onda kad izađe album, idemo sve iz početka, obrćemo krug. Gostujemo po medijima i svuda da nas budu zvali. Samo mi kaže, šta je to zabranjeno? Pa u ovoj pesmi je zabranjena ljubav u pitanju, odnosno mladić ili momak u najboljih godinama, kao što sam ja, se obraća kroz tekst ovoj bivšoj devojci koja sad ima novog dečka i on je kao sav je srećan, raspoložen, izlazi i druži se, međutim toga negdje malo dalje kljuca u glavi ta stara ljubav. Tako da to je naravno tema bezbroj puta ispričana, ali čini mi se na ovaj način da do sada nije to rečeno. I svi koji su čuli pesmu stvarno pozitivnu reaguju, ja se baš radim da sviram uživo, pošto je onako baš sviračka. Da, slušat ćemo na YouTube-u, a imat ćete priliku i ovdje malo da je čujete. Hvala ti puno na ovom gostovanju, vidimo se sa CD-om. Stižemo sa CD-om uskoro. Hvala. Hvala puno. A mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Samo da znaš, i noćna straža jednom zaspi, a mora i dete odrasti, ti meni uvek pripadaš. Poznati kantautor Željko Joksimović ne praktikuje da se svojim fanovima putem društvenih mreža deli detalje vezane za privatni život, međutim, ovu lepu vest nije mogao da sakrije, pa je doneo odluku da je podeli sa svima koji ga prate. Joksimović je danas presrećan zbog toga što je njegova ćerka Mina, koju dobio u svom prvom braku, napunila 22 godine, a svoje mezimici rešio da ostvarenje svih želja poželi i putem društvenih mreža. On je objavio fotografiju slavljenice i njene rođendanske torte, a onda ispisao kratku emotivnu poruku. Srećan rođendan, lepotice tatina, napisao je Željko, nakon čega su se nizale mnogobrojne čestitke njegovih pratilaca.
Na sredini smo današnjeg druženja, a do kraja Pink World Newsa gledat ćete. Naše zvezde uživaju na Crnogorskom primorju. Pogledajte ko je i zbog čega naš današnji sagovornik. On se posle uspeha u Srbiji okušao i u Americi. Naš današnji gost je pevač Dejan Marinković. Britney Spears pokazala svoje pravo lice. Najsvežije vesti stižu nam iz Crne Gore. Pogledajte šta je ovoga puta za vas pripremio novinar Božo Dobriša. Ja bih rekao da je pjesma Paranoičan odlično prošla. Nastava greške i lutke. Slažem se u potpunosti. Za kratko vreme stvarno je mnogo dostigla velike uspeh. Tako da sam jako srećen zbog toga. Eto, puno je leto. Puni je ovako, jesu se već puni sa nastupima. Tako da je sve super. Da mi kažeš, jesi li ti nekada u životu bila paranoična? Pa iskreno ti kažem, nisam. Nisam tako osoba koja paranoiše, tako da nije to problem kod mene. Što treba da se desi da proradi psiho u tebi? Da proradi? Psiho u tebi. Ja, ne znam da ti kažem, onda će to neko da iskoristi. Zato ne otkrivam to. E ovako, mnogo se ovih dana piše o tebi. Pa jel ti sve to smete ili imponuje? Naravno razne stvari, uglavnom su neistine, ali što da se radi, Bože moj, takav je posao da to moram da prihvatim i da bude da se razvijem sa njima, tako da to je deo mog posla. Mislim, svakako me ne dotiče. Kaća, piše se da si od obožavatelja dobila poklon vrijedan 2500, pa što je to, možemo li da znamo? Pa istina je, tako je, dobila sam, ali naravno neću otkrivati o kome se radi. Onda, pisalo se i da si smanjila silikone, e to da čujemo. To tek nije istina, ne znam odakle vam to. Ako nekada budem radila remont porodi, sigurno će staviti veće, neće sigurno manje. Poštovani gledalci, naš današnji gost je Dejan Marinković, popularni pevač. Dobar dan, dobrodošao. Hvala vam, bolje vas našao. A voliš ovaj epitet, popularni pevač? Pa, kao što znaš, ja inače ne volim idolopoklonstvo. Mm-hmm. Meni je to generalno strano. Znači, kad sam bio tinejdžer, voleo sam neke bendove, ali nikad ih nisam gledao kao bogovi. Mi smo svi od krvi i mesa, svi smo isti. Da li se neko bavi javnim poslom ili je neko inženjer, sedi u kancelariji, niko nije bolji, nije od koga. Jednostavno mi koji se bavimo umetnošću, možda imamo tu sreću da imamo veći pristup mediji. Da. Ti živiš i radiš u Americi, je li tako? Koliko si dugo već tamo? Pa ja sam dugo, ne bih da pričam o godinama da se ne odaje. A dugo sam u Americi, ali sam na relaciji Amerika, Srbija, Evropa, ceo sve, dosta putujem. Posla i... Kako je u Americi? Ajde malo da nam preneseš taj duh. Kako se živi i radi tamo? Pa to, kao sve, kao bilo što u životu, ništa nije crno i belo. Znaš, ja sam napisao jednu knjigu koja je bila, pa ajde da ne zvučim neskromno, ali bila je najprodavanija knjiga 2006. i 2007. u zemlji i dijaspori. I zove se Srbin u Americi. Znači, naslov sve kaže. I tu ti kaže, znači, ono, šta su pozitivne strane Amerike, što su negativne. Jer mnogi kod nas misle da je trava zelenija s druge strane obale i kao da je Amerika med i mleko. Znači, tačno u toj knjizi ti jedan Dorćolac, ja sam odrastao na Dorćolu, predočava šta ti dobijaš, šta gubiš odlaskom u Ameriku. Ako si sposoban, ti ćeš se snaći, lepo ćeš živjeti od svog rada. Sad, da li novac kupuje sreću, to je malo pitanje. Znaš, malo gubiš te prijatelje, tu toplinu koju mi imamo ovdje u Srbiji. A da li ta tvoja knjiga ima i dalje da se kupi ili... Pa znaš šta, nažalost nema. To je izdato za narodnu knjigu i to se rasprodavalo kao alba. Znači, oni su štampali 5 edicija, sve. Svaki put kad puste novo izdanje u knjižare, to plane. Znači, i onda su mi ljudi iz celog sveta pisali pisma, pitali me kako da nabave knjigu, pa sam im ja slao čak i u elektronskoj formi. Tako da drago mi je da je onako odziv bio dobar. A kad smo izdali, naravno, knjiga nije ni uradila bila promociju, a to se samo prodavao je. Tek su onda uradili neku promociju. Tako da kad su vidjeli kako je to krenulo, eto, mislim, sad malo zvučim... Nikad se ne zna, možda opet napraviš neku promociju, evo, sad treba da mi izađe nova knjiga, znači zove se Dorćolci 80-ih.
Znaš, tako da to je treća koja opet treba da bude. Opet neko vreme, ovaj, vraćaš se u pa, taj period. Pa vraćam se ja u taj neki period kad je bilo najlepše, da. Znaš. Ovaj, ja sam imao tu sreću, ja sam bio tinejdžer u zlatno doba bivše države, kad je sve bilo lepo i bezbrižno, tad je i muzika bila bolja po meni, znaš. I ovaj, cela ta naša priča, jugoslovenska, mi smo bili totalno drugačiji od zapada i od istoka. U Beogradu smo se delili na šminkere, pankere i hipike, znaš, tako da ja sam slušao Duran, pa sam se tako i oblačio, znaš, tako da, bilo je lepo. Romantično. Bilo je lepo, dobro. Hoćemo da spomenemo ove pesme, I Wish That You Were Here i Gde zapada noć. Gde zapada noć, to je na poljskom što znači kada pada noć. Su bile broj jedan u najpopularnijem evropskom muzičkom časopisu Bravo 37 nedelja. Jeste, to je bilo isto tako spontano. Ovaj, ja sam prvo živao u Varšavi 7 godina, a onda sam se iz Varšave preselio u Ameriku. I kad sam otišao u Ameriku, ja dođem u Poljsku i pustim nekim svojim prijateljima, poznatim producentima i DJ-evima u Poljskoj i njima se to dopadne. I oni to krenu da vrte na radio stanicama, po diskotekama, a ja se vratim u Ameriku i nemam ni pojma šta se sve dešava tamo. I onda mi kupci dolaze iz Poljske u Ameriku i ovo, ja im pustim, recimo, tu pesmu Gdje zapada noć, žena od kupca krene peva cel tekst. Kaže, pa ova pesma je veliki hit u Poljskoj. Ja kažem, stvarno. Onda ja dođem u Poljsku pa plaćam kreditnom karticom i ljudi kažu, pa jesi ti onaj Dejan što peva Gdje zapada noć, I wish that you were here. Ja kažem da, i tek onda saznam da sam ja u Poljskoj u stvari napravio karijeru bez mog prisustva, znaš. I onda kad sam zaštitio autorska prava, od dve pesme sam zaradio za stan u Varšavi. Mm-hmm. Tako da to je sve bilo bez neke reklame, znaš. Hiljadu boja tvoja duga prosipa, nežno me ljulja tvoga srca muzika, opija me meca tvojih usana, čarobna noć tako nežno šapućeš, pitam te da li je java ili san, smeješ mi se dok mi oči zatvaraš, galebovi davno zaspali, meseci mi samo budni ostali. Na takmičenju za najbolju pop kompoziciju si osvojio nagrade Muzičke akademije u Los Angelesu. Ova pesma upravo, I wish that you were here. Je, tako je, bila 37 nedelja na prvom mestu novine Bravo, časopis Bravo. Znači, prijavili su se na konkurs, znači, prijavili su se muzičari iz celog sveta i žiri je bio sastavljen od 6 članova bivših generalnih direktora velikih diskografskih kuća, Atlantis Records, Motown, Virgin Records. I, ovaj, i oni su ocenili tu pesmu, znači i tu sam se iznenadio, oni su ocenili tu pesmu kao najbolju pesmu na svetu u februara meseca 2015. godine. Mm-hmm. Prepusti se i ne pomišljaj na kraj, more sve puca, školjke mirišu, vetar je blag, zvezde uzvišu. Ja sam ovdje tu uz neku dobru muziku i radim neki retro fazon. S tim što, znači jedino što produkciju podređujem ovom vremenu. Znači, taj retro fazon uz modernu produkciju. I takav je i album, sad treba da izađe album. Kada izlazi? U četvrtak. Sada u četvrtak? Da. Stvarno? Da. Tako divno. Da izlazi ceo album. Znači, na YouTube-u imam preko 300 pesama. Znači, pošto dosta i komponujem i pišem i ovaj, baš to mi dolazi lako. Mm-hmm. Tako da. Kakvi su sada planovi kada izađe album? Pa eto, ovaj, ono, ja, moja neka filozofija je go with the flow. Imam tog PR-a koji je genijalac, hoću da ga pozdravim, evo ga iza kamera. Mi još nismo ni počeli zvaničnu saradnju, a on je već zakazao dosta nekih nastupa. Imao sam i nastup na Miss Srbije, ovaj, na polufinalnoj večeri, tu sam doživeo ovacije, pune tribine, bilo je mnogo lepo. Juče na jednoj popularnoj televiziji, isto je bilo fantastično. Tako da Nidža je dosta dinamičan i aktivan, ovaj, ja eto za sada njega pratim, ovaj, pa da vidim šta će biti. Da. Vidjet ćemo kad izađe album kako će ovaj, publika reagovati. Hvala puno na ovom gostovanju, nadam se da se vidimo još koji put. Čarobna noć, mesec je pun,
palme se nižu, vazduh topao i slan. Oseha je u daljini muzika, zauvek nosit ćemo julu u očima. Čarobna noć, mesec je pun, palme se nižu, vazduh topao i slan. Oseha je u daljini muzika, zauvek nosit ćemo julu u očima. Zauvek nosit ćemo julu u očima. Julu u očima. Naše poznate ličnosti nikada ne miruju. Pogledajte šta se to dešavalo u njihovim životima proteklih 24 sata. I think I see confetti from this potion. Pillow fights and feathers overdosing. Smells like a cologne and candy lotion. Like a slumber party. Poznata američka pevačica Britney Spears na muzičkoj sceni je već gotovo dve decenije, a do sada smo retko kad imali prilike da je vidimo bez šminke, pa je sada odlučila da pokaže javnosti kako izgleda bez nje. Britney je na svom profilu na Instagramu objavila svoje izdanje bez šminke, o kom se i tekako priča širom planete. Dok se jednima dopala ovakva Britney, drugi su joj u komentarima poručivali da su navikli da je viđaju na scenskim make-upom i da im je lepša sa njim. Ovo zove mojim jutarnjim kućnim izdanjem za kafu, napisala je ona u okviru ove fotke. I kao što ste navikli, u svakoj emisiji istražujemo po jednu zanimljivu temu. Pogledajte šta je ovoga puta za vas istraživala novinarka Marina Maksimović. Iako živimo u 21. veku u eri napredne tehnologije, čini se da su pojedinci i dalje mnogo bliži zverima nego ljudskim bićima. A u prilog tome govori sve veći broj žena koje su žrtve nasilja. Mnogi od njih i dalje o nasilju ne govore javno, već svaku modricu prekrivaju puderom i prave se da se nasilje nikada nije ni dogodilo. Najtužniji deo priče je onaj koji je skriven od očiju javnosti. Postoji jedan veliki broj žena koje i dalje smatraju da je nasilje, znači pa čak i fizičko, mislim, i zlostavljanje bilo kog tipa, nešto što je deo svake duge veze, braka i tako dalje. Među poznatim ličnostima mnogo je žena koje su bile žrtve maltretiranja, bahatog ponašanja, ponižavanja, vređanja, pa čak i premlaćivanja. A najsvežiji je slučaj košarkašice Milice Dabović, koja je tvrdnjom da ju je bivši momak Simon Davio potresla celu Srbiju. I dok čekamo epilog Miličine priče, psiholog Aleksandra Janković pojasnila nam je šta to od muškarca napravi nasilnika. Oni praktično u ženi vide opasnost. Znači i nasilje, ljubomora ili ne znam, ono scene tog tipa koje žene pogrešno tumače kao izraz ljubavi, nisu izraz nikakve ljubavi, nego prosto agresije. On negde svoju partnerku poništava. Mija Borisavljević javno je govorila o tome da je od svog bivšeg partnera trpela nasilje zbog neosnovane ljubomore, sve dok ga 2011. nije prijavila nadležnim organima. Maja Marijana godinama je porodično nasilje trpela i bivšem suprugu sve opraštala, dok nije rešila da ga zauvek ostavi. U filmu Ispovest pevačica Marija Šerifović govorila je i o problematičnom ocu alkoholičaru koji je neretko tukao njenu majku Vericu Šerifović. Ja mislim da ako sa nekim ne možeš da nađeš zajednički jezik, da jednostavno treba da se raziđete, ne treba da budete zajedno. Nikako nisam za to da se neko maltretira, bije, ne znam šta. Glumica Mina Lazarević proživjela je pakao kada ju je pretukao bivši suprug baletan Goran Stanić. Žrtva porodičnog nasilja bila je i Ana Ramadanovski, koji je prema navodima bivši suprug Adil šamarao, tukao i udarao u stomak, a slučaj je prijavljen policiji. Ivana Stamenković Sindi tokom braka bila je žrtva svog bivšeg supruga koji joj je naneo lakše telesne povrede, a nakon razvoda uspeo je i da joj oduzme starateljstvo nad ćerkom Petrom. Ja ne mogu da zamislim stvarno muškarca koji udara ženu. Ok, cela ta priča, nasilje na ženama, naravno ne valja, ali čoveče je ovako
ko si ti, zašto to radiš? Milena Ćeranić je bila žrtva nasilja i to na nastupu, gde joj je navodno gazda lokala nezadovoljan pesmom udario šamar. Dok je Kaja Ostojić u hodniku jednog kluba bila pretučena zajedno sa prijateljem, na očigled obezbeđenja koje nije reagovalo. Fitness instruktorka Ana Marija Žujević na svoje društvene mreže objavila je fotografiju sa podlivom na oku i svog supruga Vladu Stanojevića javno optužila da ju je pretukao. Na kraju se i sam Stanojević oglasio tvrdivši da suprugu nije ni takao i da je sve nesporazum. Mislim, čim se pokaže taj neki prvi znak da to može da se desi, da to apsolutno treba da se, što kaže, reši mirnim putem. Nakon istraživanja zaključak je samo jedan. Nasilje rađa nasilje i svakom vidu agresije treba reći kratko i jasno stop. Jer na kraju krajeva ljudi smo, a ne životinje. Nova doza najsvežijih vesti vas očekuje već sutra u isto vreme i na istom mestu. Preporuka za vas je da nas pratite na kanalu Pink World, Pink 2, kao i da na portalu pink.rs saznate sve najvažnije vesti. Prijetno veče.